ima mali test za Lunu. Ajde, može. Mali test za Lunu, da li je stvarno trudna? Pa nisam došla. Kao badim test, zamislio. To ja zbog marketinga, znaš. E, nije, da vidimo sad. Što je, koliko ja znam, trudnice vole kisele krastavčiće. Da. Ja i kad nisam trudna volim. Da još povrati. Ne brini. Neću ti im sad, jel im mažeš? Mislim, voliš? Da, malo sam gladna. Daj nešto konkretno. Čekaj, idemo pa dorimo, pa znaš kao trudnice, jedu kisele krastavčiće. Daj neki Big Mac nešto. Pa sad, otko znam, ja znam za krastavčiće. Ja mogu celu telu da pojedem. Da znaš, da stanem. Celu telu, pa probaj celu telu. Jel jedeš više kad sura normalno jedeš, ali ubijaš, baš ubijaš ono? Da, kisalo više, jedem slatko, ali inače obožavam krastavac. Znači možeš celu tegu opet? Celu tegu. Ferrero Rocherero. Juče sam ga jela, juče sam jela Ferrero Rocherero. To sami sam čuvena, moji lapsus i to. I juče baš kaže Marku, daj mi taj Ferrero Rocherero da pojede. Koliko je to jako, ja majke kad uzimam. Čak sad u peli. Ja više ne znam kako se kaže, ja govorim isto to. Ferrero Rocherero, ja ne znam. Kako si rekao Ferrero Rocherero? Ferrero Rocherero. A kako se stalo kaže? Ferrero Rocherero. Kako se kaže? Ne. Ferrero Rocher se kaže. Ferrero, ali ona je sigurna. Ne, sad više ne znam. Ja nisam sigurna kako se kaže pravilno. Dajte mi one lunine kvađice. Ja sam čuo da one Henry, ona Barbika pesma, ima taj kao... Ja sam počeo to isto tako da zove. Taj deo Ferrero Rocher. Dobro, znači ubijaš krastavce, ostavi, možda ćemo i mi da pojedemo. Evo te, čekaj. Da li ti smetaju parfemi? Zavisi koji. To je baš jak. Da, da, da. Da, taj je kiselkast, onako, da. No, taj miriš je ko selski švaler. Ovo je moj parfem, hvala ti, baš ti. Baš ti hvala! Svoj sam izvadio. Više mi smetim da zadovoljam si. Ja dođe imam crni humor, bacit ću posle poru. Kad budu u LPP. Tako idu. Bacit ću posle poru. Koji je to parfem? Ovo je, ne smijem, ja baš Bože, ne smijem. Baš je, ne bi mogu. Ne smijem, imam kamiju, kad tako mi padne neki, reći vam na LPP u koji je ovo parfem. Nemojte sad. I, molim vas, jedan insert. Ajde. Za Lunu, ako se ne zaplače, ljudi... Nisam trudna. Nisi trudna. Okej. Mole vas, jedan insert. Ko? Zvili, znači... Prvo moram da ti kažem da ja pola ne vidim. Ja sam slepa. Znači, ne vidim na daljinu. Meni je sve mutno. Znam ovu scenu na pamet, ali prosto ne mogu da se uživim kad ne vidim lepo. Treba mi naočare. Ja aplauz za Lunu. Drugo, ovdje mi su da pošle smješne stvari. A i za šta? Moram ti kažem, nisam ja, nisam mi sve trudnice iste. Neka se smeje na tuže stvari, neka plače, neka... Prosto sad smo drugačiji individualno, tako da, ono... Nekad, možda kad treba da plačem, kad ne treba plačem, kad treba smijem se, tako ti to sve pobrkano, što se kaže gore dole. E, tako je, dobro.